Samo hoću da vam kažem koliko sam stvarno očajna. Mislim da ovo što se meni desilo, da se nikad nikom u životu nije desilo. Da ispržim iPhone na 390 stepeni na ulju. To mislim da niko na svetu nije uradio. I očajna sam, cijele noći nisam spavala. I trenutno telefon ne radi, ne znam da li je prazan, da li se ispraznila baterija. Ili, evo ga, vidite. Da li se ispraznila baterija ili šta, ali jednostavno, vidite, ovo ne može da uđe unutra. Ovo se ispržilo, ovo ovde. I sada to ne radi, ne mogu da ga napunim. Da li se ispraznila baterija ili je potpuno crko, to stvarno ne mogu da kažem jer ne znam. Ali stvarno sam očena, znači oka nisam slopila, sada recimo 15 do 5 je trebalo, 4:45 ujutru. I rekao da snimim ovaj video, makar da ja editujem, da ga postavim. Ali evo danas izlazi novi iPhone, a ja sam moju pokvarila. Da li je to moguće? Da li sam toliki baksuz, ko da su me svi sa TikToka kleli da mi crkne iPhone? Da li su me svi sa TikToka kleli da mi crkne iPhone? Treba da ga nosim, u iPhone, u Apple prodavnicu. Međutim, problem je što treba da zakažem danas, a nema mesta svaki dan, znači vjerojatno ću da čekam 3-4 dana. Tako da, eto, vidite, pogledajte koja je to muka. Znači, vidite, to, evo, uopšte neće da uđe ovde. Nema šanse, to ne može da uđe. Ne radi, nikako. Znači, ne mogu da ga nikako napunim. I ne znam da li se nekom ovo desilo, da li se ovo nekom desilo u životu. Sada ću da vam pokažem kako u produžetku, pogledajte kako se desilo to da, eto, stvarno ispržim na ulju, na 390, nisam ni znala da je ulje kada se prži krompir ili tako, 390 stepeni. Evo, pokazat ću vam i tabelu da vidite to. Ali sam očajna, ljudi, znači oka nisam slopila, pogledajte na što ličim. Užas, svako bi tako za 2000 euro je crko. Očajna sam. Što da vam kažem? Strašno. Nemam reći. Moj iPhone. Da se prži u ulju, čoveče. Znate šta? Zaboravim da vam pokažem. Samo da vam pokažem, pogledajte futrolo, sve je izgorelo. To je bilo, znači sa njom je pao unutra. Vidite koliko sve parčiće ovde fale, evo ovde. Fale, izgorelo. To sve jedva sam očistila. Puno ulja, ali još uvek je masno. Ali... neupotrebljivo više, neupotrebljivo. To je ostalo od futrole. Evo vidite kako izgleda, vidite. Tako je. Sada to više... nema funkciju nikakvu. I sada, šta će biti iduće nedelje? U stvari, možda i ove nedelje uspijem da zakažem negde. Ne znam, vidjet ću i javit ću. Eto tako. Verujem da vam je žao svima da ste svi očajni kao i ja zbog mog iPhone-a. Šta da se radi, život je to, pa eto, čovjek izgubi nešto svoje najmilije i najdraže. Pa mora i to da preživljava te muke teške. Pogledajte u produžetku sada šta se desilo. Jo, ljudi moji, ne znam šta ću... pogledajte, telefon mi je upao, iPhone mi je upao, jadan iPhone, upao mi je u zeti. I ne radi uopšte. Stavljam ga u zamrzivač, kaže mnogo temperatura vaga. Joj, evo ga u zamrzivač. Nekakto. Is this normal? Oh, my iPhone. Totalno sam poludila, apsolutno. Upao mi je iPhone u zejtin, vreo 100 stepeni. Htjela sam da pržim nudle. I evo ovde sam ga stavila, pogledajte.
Jo, nisam ga dobro zakačila, a razmišljala sam kad sam ga zakačila, ako mi upadne u zejtin, šta ću jadno da radim. I pogledajte šta se sada desilo. Pogledajte koliko zejtina. Skroz. Jedva sam ga izvadila, bio unutra sigurno par minuta. Ne, definitivno nema šanse da će da radi, nema šanse da će da radi, apsolutno. Pogledajte, sve to zejtin. Ovo vrelo, sve se puši. Htjela sam nulde da pržim i ovo je bilo puno zejtina. Pogledajte, vrelo još uvek. Samo je to zejtin ostao jer sam prosula u sudoperu. Nemam što da vam kažem. Totalno sam poludila. Da izvinete, nudle su mi na mozak takve. Pogledajte, ruka od ulja. Znači, totalno. Ne znam što da vam kažem. U zamrzivaču sada da vidimo. Da se ohladio malo. Jadan, pogledajte koliko je u zamrzivaču. Pogledajte koliko ulje preko njega. Pogledajte, zato što kaže da je vreo, pogledajte, temperatura je ogromna, emergency, vidite, jao majko moja, pogledajte, moram da ga ohladim jer pogledajte koliko ulja na njemu ima, jadan moj telefon, uzem razivačine, ljudi, pogodit ću, samo sam ga stavila, evo ga sad radi, ali da li će da radi, to je pitanje. Znači, ako sada proradi, slušajte, bio u vrelom ulju, znači na vrelom šporetu, znate koliko dugo, ako sada proradi, znači da će veći to da radi. Čekaj da vidimo da li radi TikTok. Radi TikTok. Radi TikTok. Znači, moram još da ga hladim, evo ovdje glasate za telefon. Jo, ljudi... Pošto nešto nije bilo u redu sa prethodnom anketom, znači, moramo da ponovimo. Evo sad vodi iPhone 56.44, ali morat ću da ga zatvorim, da ga stavim još da ga ohladim. Zato što je katastrofa se desila, ljudi, katastrofa. Nekak da se nek se hladi. Ali ne mogu da verujem da se upalio. Ne mogu da verujem da se upalio. Verujte mi, upao je, znači iPhone ovaj, upao mi je u 100 stepeni zejtina, u vrelog ulja, u 100 stepeni. U 100 stepeni. Evo, pogledajte uveče, ja sam htjela nudle da pržim, ceo zejtin sam prosula pun šporet, hladi se u zamrzivaču i dalje. Znači, totalno, ljudi, ja sam totalno skrenula. Ne mogu da opišem. Znači, nemam dušu, dušu nemam. Znači, uopšte ne mogu da opišem. U haosu sam, sve sam živo pobacala ovde. U kući, u haosu. Pogledajte koji zejtin, ljudi. Pogledajte koji zejtin se prosto ne znao. Možda vidite koji zejtin. Sve, jer kad je upao, odavde. Pogledajte, odavde mi je pao. Direktno. Znači, ne mogu tamo pišem. Odatle pravo u zejtin. Skrenula sam. Totalno sam skrenula. Sve sam masna, ruke masne, tijela. Kamera mi je masna, sve sam vidim. Sve sam masna. Idem da vidim šta se dešava s telefonom. Sve mi se usta zakačilo. Htjela sam i kuću da upalim, zato što se zejtin upalio ovdje. Znači, ja sam pomerila, onda sam pljusnula na vrelu ringu i sve se upalilo. Znači, kuću sam htjela da upalim, telefon je pao, sad ćemo da vidimo da će da radi. Ajde. I ljudi, evo, pošto se, pogledajte, pošto se hladio u zamrzivaču, moj iPhone, upalio se, sad temperatura mu se skinula jer je upao u 100 stepeni. Sad ga stavljam u pirinač. Nima ne više. I tu možda stoji da ih izvučem. Ako može, sve zejtin ušao unutra. Dragi prijatelji, da vas obavestim da moj iPhone, evo ga, jer nije čak mali gold, u pirinču se suši trenutno jer se ohladio u zamrzivaču. Bio je zbog toga što je upao u zejtin. Sada ide da upao, ako može da se popravi.